znaš šta, tih slika kako slikam, sva natječena, mislim da ih imaju previše. Tako imam nekad neki neodoljiv porek da ide da izlazim iz kuće, znaš. Ima to me brzo pusti, ali... Mora da će biti neke groze slike. Ajde, Krle, pusti me na miru, ali? Hoćemo. Sve zapijemo taj čaj. Znaš šta je interesantno, ja sad u stvari... Nikad ne znam kad me je slika uspela, znači nikad. Ne znam do samog kraja, znaš.